I evo nas u akciji. Plovimo po jezeru Muharač, što nam je bila davna želja. Evo, konačno je došao dan da nam se i realizuje. Dakle, jedno od dva poznata jezera u blizini Erdevika, jezero Muharač, najveće na Fruškoj gori. U principu nema nekih posebnih sadržaja u njegovom okruženju, osim privatnih kamp kućica, vikendica i tako dalje. Čak je dosta i nepristupačno za kupače, osim ako im ne smeta ovako prilaz sa ove brane. Kolega, dobar dan. Zabranjeno je kupanje sa brane, ima znak. A pa dobro. Ali... imate svoje privatne vikendice, onda... Da, uglavnom ima tih molića drvenih, i tamo se jedan nazire. Vidjet ćete na snimcima sa idućeg jezera na koji idemo bruje, tamo je mnogo pristupačnije za kupače i posebno tamo ima mnogo više ljudi i danas. Danas je praktično prvi pravi letnji dan i već smo na Bešenovačkom jezeru videli dosta kupača, voda je pristojne temperature. A ovde, uglavnom, samo ovi koji imaju svoje neke tu kućice. Mi sada plovimo u principu na sever, prema samoj Fruškoj gori. A krenuli smo sa brane na koju se dolazi direktno iz Erdevika. Kad kažem nema turističkih sadržaja, moram da se ogradim. Ima jedan od pre nekoliko godina, ne vidi se sa ove pozicije, uglavnom iz ove šume gore u Proplancima je vinarija Brestovački otvorila restoran kao nekakvi salaš, degustacijonu salu i jako lepo je tamo. Nadam se da ćemo stići da odemo na jednu kaficu. Tamo su predeli kao da ste u Toskani ili u Provanci. Mi smo malo sad sa zakašnjenjem došli u ovo područje, uglavnom dolazimo u aprilu. U prolećnoj varijanti, ovo je sad već skoro letnja varijanta, drugačije je, malo drugačije su boje i druge biljke su na raspolaganju. Uglavnom, šteta je da ako ste negde u blizini nekada ne posetite ovde, vidite po ovim kadrovima da je zaista lepo, a eto, posebno lepo za nas sad što možemo da se provozimo. Tu ima neki kamp kućica, šatora. To je to.